ja sam ga pitao, rekao, ko je ova devojka? Ma, kaže, to ti je od jednog profesora čerka, ne treba ti, kaže, ona buba uči, odličan je džak, nemaš ti tu šta da tražiš. A meni se dopalo neki njen naivan pogled, neka mirnoća u njoj, tišina, ona je sva spokojna žena, ona nije galamđija, ona je upravo onaka kako ja volim. Ja sam jednostavno prišao i prvi kontakt naš, kad mi je rekla Maja, rekao pčelica, kao pa rođena sam 1. maja, pa su mi roditelji dali ime Maja. I drago mi je pričao, ono ja kažem, vidiš Maja, mogla bi ti meni supruga biti. I ona onako stidno, kao prvi kontakt, pa takav, to mi je bez veze. Međutim, desilo se. Eto, nije ni imala potrebu da radi, zahvaljujući čovjeku koji je stao iza svoje porodice. Ja mislim da je priroda odredila muškarca da bude taj koji treba da stvori, da bi njegova pokolenja uživala i naravno njegova supruga pored njega. I to je jednostavno tako i uvek tu osuđujem muškarce koji neće da se skroz predaju, da obezbede ono što im je obaveza u stvari. A svoje sam čerke vaspitao i učio da ne budu zavisne, da budu samostalne, da je to najvažnije. To je sad interesantno, dakle, vi tu vrstu braka, kako da kažem, imali ste drugačiju vrstu braka, a njih ste drugačije vaspitali. Što njima niste rekli da one nađu lovca? Zato što ne znam na koga ona može da naleti u životu. A ja sam znao. I moja, naravno, Maja. Jer sam se dokazao, imao sam vremena.